Gospodine Toliću, 12. časova, danas je 26. oktobar. Mi smo želeli da vas iznenadimo. Naime, ovaj partij počeo sa radom 4. marta. Od tada, pa evo do danas, mi smo nastojali da pratimo sve radove i evo odlučili da vam poklonimo snimke. Ovde imate 40 diskova, ukupno negde preko 3 sata programa. Urađeno je u ovom vremenu sve ono što ste radili, tako da ovde smo ovekovečili ovaj predivni park za koji će, kada se sete naši sugrađani kako je nekada izgledao, zaista bili udošeni. Ja vam čestitam prvo na svemu što ste uradili za Pirot i Piroćanci i ovo će biti, nadam se, dobra uspomena za vas. A sad ću vas zamoliti da napravimo jedan presek, da nam kažete 4. marta je počelo. Šta je sve? Vidi se šta je urađeno, ali iza kulisa svega toga, mnogo je toga trebalo uraditi i dati od para. Prvo da vam se zahvalim na ovom, nadam se, lepom poklonu, pogledat ćemo to. Drugo, da vam se zahvalim što ste nas pratili, dakle, tu je nešto duže od 6 meseci bilo posla. Našeg, a vaše angažovanje da se to zabeleži. Naša namera je bila da budemo što javniji u ovom poslu. Ajde da se setimo da je na početku bilo nekih primetbi, da je bilo negodovanja, pa smo eto želeli da oko vaše kamere građani to mogu da prate, da vide i da bude najjavnije što mogućemo. Tome vam hvala. Bilo je dosta posla u tih 6 i više i nešto više meseci. Tako smo bili i planirali, ako se sećate, rekli smo nekad krajem septembra, u oktobru, krajem oktobra ćemo završiti ove radove. Imali i onih kišnih dana i onih pretoplih dana, ali na kraju, eto, ja sam stvarno zadovoljan kako ovo izgleda i brzinom kojom smo to završili, odnosno bili smo u tim obećanim, da tako kažemo. Da se podsjetimo da je ovo nekoliko hiljada kubika zemlje odveženo i doveženo, nešto tako, hiljade kubika nekoga šljunka, 1500 metara kvadratnih raznih ploča, tako onih od behatona po obodu, do ove kocke u prošlosti, pa na kraju do ovih ploča, od kojih smo se malo isporili, da budu peščane, da budu grupe i tako etno, ili da bude onaj lepi granit. Dakle, 1500 metara kvadratnih je trebalo ukupiti, što uopšte nije malo. Negde na polovini radova se pojavilo ovaj ispod ovaj zid, pa i tu bilo potrebno. Od toga dogovorimo da pronađemo sredstva za zaštitu spomenika na razvoju ovog prostora. Je budžetska institucija koja nije dominirala, ne znam, rasveta, bit će 32 grupe, puno rasveta, dakle 29 ili 30-ak, ajde da kažemo, ovih kandalabara, ovih prelepih sjelica, najkvalitetnijih, Miner Schroeder je proizvođač. I ovo zelenilo smo gledali da ispoštujemo projekat, a i da eto još malo nešto dodamo i ulepšamo, tako da je tu negde preko 40-ak stabala zasađeno i zasad je to ono što dozvoljava projekat i tu zastajemo. Sutra ćemo, dakle, sačekali smo ovo lepo vreme, sutra i do kraja nedelje trebamo saditi puno ukrasnog šiblja i još nekog dendromaterijala što će dodatno ulepšati ovaj prostor. Biće toga dosta, zabeležit ćemo, vidjet ćete. I sva je namera bila da ovaj prostor izgleda lepo, da se ovim prostorom Piroćanci diče, tu je na ulazu u grad. I vidim da ogromna većina ljudi ga tako i doživlja. Čak i oni koji su prigovarali, sada više ne komentarišu ni ovako ni onako, to je jedan deo. Drugi deo koji moram
da podsjetim, a to je, sećamo se kako je kanal izgledao. Ja sam u jednom trenutku upotrebio možda i prejaku reč, ali da je to istorijska stvar koju su uradili. Jeste, evo, kanal je sad, snimit ćete ga, verovatno, posle čist, lep, sa puno žutog lišća, što daje još dodatno neku draže lepotu. Mi ćemo ovih dana, verovatno će to biti četvrtak, opet uraditi ono zatvaranje vode, ono ispiranje, da to pripremimo za zimu. Zimi zbog niske temperature i hladnog vremena neće biti toga muljenja, stvaranja algi, tako da će to biti priprema, dakle, za taj zimski period, da bismo onda nastavili ono sređivanje kanala i ispiranje negde u aprilu i maju, odmah kad dođu lepi dani. I to je veliki uspjeh, i tu je 1500 kubika bilo onog blata, onog mirisa, i to smo eto uradili. Sada to izgleda lepo i možda se nekome čini da je to bilo lako. Nije bilo lako, ali eto, završeno je i da konstatujemo da je lepo. Ono što treba reći, to je da je ovo prvi deo projekta koji je uradila direkcija. Nadam se da će i drugi deo biti urađen. To je onaj drugi deo parka i Momčilov grad. Međutim, treba reći da je sve urađeno u vašim sredstvima i pa skoro 90%, možda i više, vašom radnom snagom. Imali ste tu i tamo neke podizvođače. Da, dakle, da, eto, ponovimo opet toga ovde, ima ovo materijalu. Sve ima tu. Ali da opet kažemo, mi smo ovde potrošili oko 10 miliona dinara isključivo za nabavku materijala, dakle, iz tih para su plaćane ploče, dekaton, sve tinke, klupe, sve ono što smo već rekli. Inače, radove su izvodili naši ljudi, tako da radnu snagu nismo plaćali. Projektanska vrednost ovih radova je bila 27 miliona. Dakle, tu je ta ušteda u našoj radnoj snazi. Ovih dana, narednom mesecu, već trebamo završiti program za narednu godinu i predati lokalnoj samoupravi. Dakle, tu ćemo zaplanirati sredstva za onaj drugi deo. U ovoj godini smo iskoristili naš dobar rad iz prošle godine, pa imali onu dobit. Deo dobiti, 5 miliona, uložili ovde u saglasnost lokalne samouprave. Nadam se da će tako biti i naredne godine. Mi ćemo opet imati toliko ili nešto veću dobit. Očekujem da se opet jedan deo sredstava vrati, da sredimo i onaj drugi deo i uz onu priču, ako se sredi kula iz prekogranične saradnje, onda ćemo dobiti jedan veliki, a prelepi prostor u kome samo još treba uživati. I samo još za kraj, ne znam da li je to deo projekta ili ovo sad vi dodatno radite, vidim da se tamo pored kanala nešto još radi. Jeste, mi smo oformili ovu pešačku stazu ovde. Dole je to bilo neupotrebljivo, dakle, nesređeno. Odlučili smo da i tu stazu uradimo. 90 metara smo postavili ivičnjake, izmenili ove ivičnjake i od sutra, vreme je to sad dobro, postavljat ćemo ove ploče, ali one sa trga. Dakle, one će biti onako lomljene, bit će u betonu, ali će to izgledati lepo i onda ćemo imati cijeli taj trotoar povezan da se ljudi mogu normalno. Da li to znači kada se taj deo završi da će biti zaokružena cijela priča o ovom parku? Mi naravno i taj deo ćemo snimiti da se uvek uveče, ali što znači za neki dan je konačan završetak? Da, pa tako je, to će biti kraj svih radova. Ovde moramo ovaj behaton ovih dana, imali smo problem sa nabavkom. Čekali ste i zbog ovog zida? Čekali smo ovo, pa smo sada čekali behaton, nije ga bilo na tržištu, ali do kraja nedelje bi to trebalo da završimo. Ovo je gotovo, čekamo sada da nikne i ova trava i gotovo je, dobili smo ove snimke i tu je kraj. Jabučilo stiže negde u aprilu, tako je obećao umetnik. Oko Uskrsa, valjda, pa će se i to razrešiti kako će to izgledati. To je sad u njegove glavi, a mi da vidimo kad bude. Sven Tolić, ja vam pružam ruku, čestitam prvo i zahvaljujem, ako svem tako kažem u ime Piroćanaca, što ste nam podarili jedan predivan park i nastavite tako. Gde se okrenemo, svuda ima vaših rada. Hvala vam, naša je namera da nam grad bude lep, vidi ste Beli trg, ono prelepu fotografiju. Ja sam zadovoljan, do godine ćemo to sigurno održati, a truditi se da ih podignemo na još viši nivo. Mi smo ove godine
samo za eto cvetni rasa, da kažemo, 40.000 komada cveća raznoraznog posadili na raznim lokacijama. To uopšte nije malo i ja, eto, bar se na trgu vidim da to. I verujem da je lepo i verujem da nas podržava ogromno po ljudi i namera nam je da to bude još lepše, da još više radimo, a da oni u tome uživaju i da to malo i pazimo, jer se to do toga teško dolazi i teško se radi. Malo ili malo više. Da. Hvala mnogo. Hvala.